Восстани, Сербие, восстани, царице, дай чадом твоим виде твое лице, воздигни сердца и очеса насе, дай нима чути сладке твоје гласе. Поштовани пријатељи и непријатељи, ако вас држава превари, коме се жалите? Ако вам ваша држава, коју сте ви изабрали да вас представља, узме вековно стечено и уђе у вашу међу, а коме се ви жалите? Kada dođete u situaciju da ne vidite vaša pokolenja da će biti na toj istoj livadi, da će raditi što su oni vaši dedovi, pradedovi, i ginuli i znoj topili u tu, da kažemo, plodonosnu zemlju. Te jedan običan dečak do svoje 10. 12. godine nauči sve što treba da sa svojom prirodom i svojim Bogom nastavi to, taj lanac života za koji smo na neki način možda i predodređeni. A to bi bilo da vodimo računa o svojoj planeti, o svojoj zemlji, majki, jedinoj rođenoj, jer svi smo mi na neka način ta prašina u ovoj svemirskom vetru koji nas nosi. A kuda idemo, ko smo, odakle smo? Večeras imam izuzetnu privilegiju da razgovaram sa jednim zdravim razumom, kritičkim mišljenjem i profesionalcem kao što je naš Vladan Terzić, advokat koji se javlja iz studija Pokret buđenja. Dobrodošao. Hvala, bolje vas našao. Pozdrav za sve vaše gledalce, za sve naše ljude. I zahvaljujem se na tako lepom uvodu. Uživao sam. Pa ovako, sad samo malo da spustimo ovu muziku i da se bolje čujemo. Mi stalno volimo da pričamo o nekim službama, ali s obzirom da si ti u službi naroda i u službi svoje zemlje, u ova zadnja dva dana, ajde kaži nam gde si sve bio i koga si sve video i šta se sve desilo, što se kaže, od juče, danas i šta će se desiti sutra, pošto je takav i naziv ove emisije. Videli smo te na nekim socijalnim mrežama, slušali smo te, tako da čini se da vas ima više Terzića u jednom istom glasu. Da, ja sam Vladimir Terzić, onaj poznati drugi, onaj fudbaler što je predsednik fudbalskog kluba Crvena zvezda, nije mi rođak, moram odmah da kažem, iako ga poznajem, ali eto, prosto da vaši gledaoci odmah znaju sa kime imaju posla. Dobro ste to primetili, dakle, ja sam advokat u Šapcu, otac troje dece, dakle imam dve ćerke i sina, koji su dvoje već kolege, dakle sin završava pravni fakultet, ćerka je moja pripravnica i ovo treće dete je u srednjoj školi, ali također istim putem ide, dakle kao i supruga i ja i moja majka i roditelji po supruzi, dakle svi smo u toj službi, dakle narodu smo na raspolaganju kao profesionalci, a ono što ja u poslednje vreme radim, to je dakle, lični neki doprinos promenama u ovom društvu i pokušaju da ova država liči na onu državu kakva nije bila kada ste svi vi odlazili u Ameriku i kakva nije ni danas. Dakle, možda mi ne možemo, Srbija možda ne može da postane, bar ne u nekom doglednom vremenu kao Sjedinjene Američke Države, ali ja duboko verujem da možemo da se ugledamo na neke evropske zemlje, na Finsku, na Dansku ili na ove naše komšije koji su bili daleko iza nas, Bugarska, Rumunija, koji su danas članice Evropske unije, ali ne samo što su članice Evropske unije, nego jednostavno ljudi imaju bolji standard i bolje žive od nas. A svi se sećate koliko je to bilo daleko od one ex-Jugoslavije i samim tim i od Srbije. Kada pitate šta sam radio prethodna dva dana, dakle, bilo je zaista burno.
Ja sam angažovan i u Advokatskoj komori Srbije, dakle kao član upravnog odbora, ali u Šabačkoj komori kojoj ja pripadam, dakle uže, trenutno je obustava rada zbog svih ovih poremećaja u tom pravosudnom sistemu i to je jedan vid borbe. Ovaj politički koji radim kroz pokret buđenja i kroz podršku Srđanu Škoru kao predsjedničkom kandidatu i ekipi koja sada okuplja brojne pokrete i brojne intelektualce i građane u Srbiji, koji će da formiraju najverovatnije, dakle ne znam šta bi nas moglo sprečiti, ali najverovatnije i listu za parlamentarne izbore i za beogradske izbore. Dakle, tu se angažujem svakodnevno. Dakle, ne znam više ni kada sam u Šapcu, kada sam u Beogradu ili na nekom drugom mestu u Srbiji. Dakle, prosto čovjek mora da bude angažovan, inače neće ga prepoznati kao nekoga ko pošteno ima poštene namere prema građanima. Jednostavno morate da se pojavite na svakom događaju koji je u interesu rušenja ove nenarodne vlasti koja je 10 godina uzurpirala, dakle kao jedna firma Srbiju i funkcioniše po nedemokratskim principima. To je valjda svima već i poznato. Tako da, eto, sinoć smo podržali protest ispred predsjedništva gdje je Savo Manojlović, mlad i ozbiljan čovjek, organizovao proteste, dakle, shvatajući potrebu. Dakle, Rio Tinto nije otišao iz Srbije i ne samo Rio Tinto. Ne borimo se mi protiv firme zato što nam ne sviđa se njihov menadžment ili nego jednostavno zato što je ta firma ozloglašena i gdje god su radili u svetu ostavili su pustoš iza sebe. Također, nama nije u interesu da bilo ko u ovom trenutku radi, odnosno da kopa i prerađuje litijum. To postoje i druge firme. Čini mi se da je ova vlada Republike Srbije sada izabrala samo jedan modalitet kako da prevari narod u ovih 2 mjeseca do izbora, nešto više od 2 mjeseca, i da jednostavno tu temu skrajne, da tu temu stavi ad acta na određeni period, jer su građani postali potpuno svjesni štetnosti takvog jednog projekta, jer 19% teritorije Srbije je predviđeno da postane rudnik. Objasnite vi meni gdje će ti ljudi, jedino da svi krenemo za Ameriku i za Evropu, a možda neko bi želeo i u Rusiju ili Kinu, s obzirom da se i to pominje kao destinacije. Naravno, ovo se šalim. Većina naših ljudi gravitira zapadu i to treba jednom za uvek raščistiti. Dakle, koji mi tip države i koji mi tip demokratije želimo? Dakle, kada kažemo da nećemo Rio Tinto, mi ne kažemo da nećemo kompanije strane. Dakle, strane kompanije kao i domaće moraju da poštuju propise. Kod ovih današnjih vlastodržaca apsolutno se ni u jednom segmentu se ne poštuje zakon. Čak se zakoni prilagođavaju stranim kompanijama. Pa mi onda zovemo to kolonijalna uprava. Dakle, mi imamo kolonijalnu upravu, nemamo vlast, izvršnu vlast i zakonodavnu i sudsku. Dakle, sada smo imali i referendum gdje smo aktivno učestvovali u referendumskom ne. Dakle, da se izađe na referendum i da se glasa ne. Zašto je to tako? Mislim, možda je to vaše posebno pitanje, ali sve su to bile aktivnosti ne samo prethodna 2 dana, nego i prethodnih 2, 3 ili 6 mjeseci, godinu dana, koje su okupirale sve iz pokreta buđenje i sve ljude koji su u ovoj, da kažemo, opoziciji koja nije baš ona mainstream opozicija, nego ona, čini mi se, ozbiljna i prava koja igra samo u jednom timu, a to je tim Srbija. Dakle, igramo za Srbiju i za njene interese. To volim da znaju vaši gledaoci, jer dosta je tog licemerja. Imamo deo ove zvanične opozicije, ja kažem nekad pravoverne opozicije, kojoj neko je izdao nekakvu licencu i sada imate situaciju da jedino je opozicija onaj koje u okviru te grupacije. Ta grupacija je toliko, recimo, loše vršila vlast dok su bili vlast, da su zato i otišli u političku istoriju. Sada se vraćaju iz te političke istorije i pokušavaju da,
pokušavaju da se nametnu kao jedina opozicija. A sve druge, da, i mi smo prinuđeni da putem društvenih mreža, putem bukvalno čak i ovih Twitter space-ova objašnjamo ljudima ko smo, šta smo i šta planiramo sa Srbijom. Dakle, evo, sama slušaj, činjenica. Vidi, jako mi je drago što si se zapetljao u to klupko, da kažemo možda čak i Gordijev čvor naše sudbonosne sadašnjice, zato što čini se da ne znamo da je brod, rekli bi, toliko rupa pa sve šuplje i vidimo kuda ide. Međutim, mi imamo stvarno tu situaciju koja se inicijalno, zahvaljujući svima nama, kao karakternim ličnostima, možda našeg ignorisanja, s druge strane i neznanja, da smo dovedeni u ovo zbunjujuću situaciju i stanje da u suštini treba da kažemo kako, da li treba da presečemo taj Gordijev čvor, da bi došli od tog početka ka napad do kraja, odnosno da vidimo šta možemo da radimo. Interesantni faktori koji su se desili i zahvaljujući, da kažem, i ovim tehnološkim mogućnostima komunikacije koji su možda i dobro namerni, možda i loše namerni, zato što manje je ljudi na ulici, zato što više vole da budu na dugmetu. I kako bi ti rešio tu, kako da kažem, situaciju koja neminovno nas vodi na tu istu putanju, ono što sam u početku rekao, jedne prevare, odnosno jedne nameštene igre koja apsolutno svojom snagom, sredstvima ima mogućnost za manipulaciju jednostavnim čovekom i tu jednu formu zavadi pa vladaj, odnosno znam sa kime igram i znam ko su mi protivnici, da nas dovodi čak u situaciju da govorimo o nekim unutrašnjim sukobima, da kažeš dva brata, rođaka, samo zato što su sticajem okolnosti neistomišljenici. Malo je vremena ostalo, ponovo se vratila ta forma da nije se uspelo u među prostoru da se samoorganizujemo u smislu, nazovimo ga, civilizovanog demokratskog načina funkcionisanja, i pojavila se opet, da kažem, ta tema tog jednog određenog bojkota, jer da li treba ići, ono što se kaže, svojevoljno. Ružni su primjeri istorije, da li je to na streljanje, da li je to u gasnu komoru, kada znaš šta te čeka. Gde idemo i kako bi promenio taj pravac u međuhodu? Pa znate kako, to je, pokrenuli ste više pitanja. Jedno od osnovnih pitanja je, kako ja razumem to što vi sada govorite, da li Srbiji treba neki treći put, ako možemo tako da kažemo, dakle, i koji je to put? Imamo problem. Naši građani su preživeli mnoge loše stvari. Dakle, imali smo katastrofalne 90. godine, kada je zemlja došla u, da kažemo, veliki egzistencijalni problem, kako će da funkcioniše, kako će da, sećate se, sloma inflatornog i tako dalje, dakle ratova, da se ne vraćamo, koje je kulminiralo bombardovanjem od strane NATO pakta. I kada vi imate takav slom i onda posle imate nadu, nada je došla 2000. godine, onog 5. oktobra, i ta nada biva u narednih 10 godina na neki način izneverena. Treba i to jasno reći. Dakle, neko nam je objašnjavao da je potrebno sve da rasprodamo, da je potrebno da sve predamo u ruke stranih kompanija, da stimulišemo dolazak stranih kompanija, što naravno, ponovo kažem, da se ja ovde ne bi, da me neko ne bi okarakterisao da sam ja neki ksenofob i da imam nešto protiv toga. Ne, naravno da nemam. Ja često i putujem u inostranstvo i volim da putujem i da upoznajem i druge kulture i ljude, ali potpuno sam svestan da u državnim poslovima nema i ne može biti emocija. Dakle, morate da štitite interes, morate da štitite interes sopstvene države ukoliko je uopšte želite da imate ozbiljnu državu. Dakle, vi ne možete u situaciji da rasprodajete sve
i da onda objašnjavate kako to nije funkcionalno bilo, kako je to zastarelo, a onda kada se to proda, to uveća vrednost sa par stotina hiljada evra ili sećate se već onih famoznih 3 evra šećerana i tako dalje, da se ne vraćamo 20 godina unazad. Uglavnom imate situaciju da se sunovrati vaša privreda i onda dođe ta vrsta populizma gde građani poveruju da je moguće da neki bivši radikali koji su nas sunovratili onih 90-ih godina, da će oni sada biti reformisani i da mogu da izvuku ovu državu iz te ekonomske krize koja je nesporno bila, da kažemo, podsticana i onom svetskom ekonomskom krizom iz 2007-2008-2009. Godine, za koju smo mi tvrdili da je strateška prednost, potpuno suludo. Dakle, tadašnja vlast je tvrdila da je to naša prednost, a videli smo da nije. I to je bio razlog što su ljudi poverovali umivenim radikalima da oni mogu da izvuku ovu zemlju iz tog, da kažemo, kolapsa. Kako su to onda uradili u prethodnih 10 godina ovi Srpske napredne stranke? Dakle, potpuno netransparentnim zaduživanjem, okretanjem ka skupim kreditima kod Kineza, Azerbejdžanaca i tako dalje. Dakle, oni su istina podstakli određeni investicioni ciklus. Jesu urađeni autoputevi, jeste urađeno nešto što je vidljivo, obnovljene su škole. Ali pazite, to je potpuno jasno na jednom malom primjeru vašim gledaocima. Dakle, zamislite da imate prihode od, ne znam, 10.000 dolara, a vi podignete kredit od 1.000.000 dolara. Da biste kupili bolji TV, okrečili kuću, kupili na kraju i Porsche ili Ferrari. A istovremeno, potpuno je jasno da vi ne možete da servisirate te kredite i da ćete doći u jednom trenutku problem. Ja se plašim da će, nažalost, neka nova vlast doći u problem sa Kinezima. Mi imamo ozbiljno zaduženje u milijardama evra kod Kineza i ja apsolutno nisam siguran kako ćemo mi to servisirati u budućnosti. Treba će nam ozbiljna pomoć. Ja sad pričam već kao da je opozicija došla na vlast, a ne znamo zapravo ni ko je trenutno opozicija i da li će neki deo opozicije prihvatiti isti takav model ponašanja kao i sadašnja vlast i zemlju zaduživati i dovesti je do ponovnog kolapsa, dakle, ali ovaj put pravo kolapsa. Jer potpuno je jedna situacija kada Grčka duguje Evropskoj uniji, kada duguje Nemačkoj, a druga je situacija kad jedna mala Srbija duguje Kini. Zbog toga danas kineski investitori u Srbiji potpuno rade van zakona. Oni, dakle, imaju, čini mi se da imaju, ja ne znam koliko to vaši gledalci znaju, ali, dakle, imaju potpuno odrešene ruke. Tu se ne poštuje ni jedan zakon Republike Srbije. Videli ste u Ling Longu, u Zrenjaninu, u fabrici, dakle, oni za sada postoji sumnja. Ja neću kao advokat da kažem da je to i utvrđeno, ali sumnja ozbiljno postoji da zasnivaju maltene ropski odnos sa svojim radnicima. Dovučeni su ljudi iz Vijetnama. Jedan im je pobegao, čovjek kaže nemam pasoš. I pazite, to je, zamislite, da li možete, ima kineskih investitora i u Americi, Chinatown ili već, žive tu tolike godine. Ali poštuju zakone Sjedinjenih Američkih Država. I gdje god se, mislim da u Düsseldorfu imaju sedište za Nemačku. Znate šta, ja sam ih video tamo. Idu i sve poštuju nemačke zakone. Dakle, vi ne možete da ih sprečite da se oni penetriraju u Evropu i da plasiraju svoj nesporno uvećani kapital u ovih nekih 30 godina unazad. Ali u normalnim državama vi ih kontrolišete putem sopstvenih zakona. Oni nisu eksteritorijalni. Oni nisu ovde došli pa dobili na upravljanje određene regije, kao što recimo u Boru. Pazite, u Boru oni čak i u ovo u Zrenjaninu imaju svoje zasade, svoje kulture. Dakle, ljudi žive potpuno kao da su stvorili svoje mini države u okviru Srbije. Ja se plašim da će kada dođu na naplatu ti krediti, oni imati
vrlo velike zahteve, vrlo velike apetite. A o tome niko sada ne priča. Vidite, ovo apsolutno ne može nigde niko da kaže na javnom servisu ili na televizijama sa nacionalnom frekvencijom. Ovo čak ni opozicija ne govori. Ne govori zato što se plaše šta će sutra biti. Jer kineski investitori, i ne samo kineski, i drugi, imaju povlašćen položaj i oni prave neki bruto domaći proizvod. Dakle, nesporno učestvuju u tome, ali po koju cenu? To vas pita. Dakle, možda smo otišli daleko, možda je ovo jedna veća digresija, ja ali vratite me slobodno na temu. Ako da, o čemu se radi. Znači, vrlo da se definišemo, zato što ja sam siguran da ti možeš i siguran sam da imaš 150 prijatelja koji tebi na neki način imaju interakciju i čuješ njihove i vibracije šta i kako. Ja isto tako sa 37-8 godina u Americi imam interakciju ljudi koji su, da kažem, iz naše i bivše Jugoslavije i svega ostalog sa jednim pogledom. Ima ta čuvena reč koja se nostalgija. U nostalgija ima jedan element koji zaboravlja stvari koje su malo teže prirode, u smislu kao ja imam nostalgiju kako mi bilo lepo na čamcu negde kod Šapca kad smo pecali ribu. Ali zaboravim koliko me onaj komarac jeo i koliko je bila prljava reka i sve ono ostalo. Znači, ona ima te neke elemente koje se zaboravljaju zašto je nostalgija i zato što znamo da bacimo neki zaborav. I tu stalno hoću da nešto predstavim ljudima zato što ne postoji ista ta interakcija sa rasijanjem, a to je da ima ljudi koji apsolutno su obzirni, koji znaju, prepoznaju, koji su na toj relaciji tamo i nazad i da je odatle nastala ona čuvena od kad sam se vratio nostalgija i nije loša opcija, zato što se mnogo toga nije promenilo u tom bezakonju, zakonja ili kako god hoćemo da ih tumačimo i dolazimo u situaciju da sistemska promjena koja je neophodna, koja je jedan veliki, dobar, kako da kažem, pandem, mi kada dođemo promenit ćemo sistem, moramo da uđemo u situaciju, je li to društvena evolucija ili društvena revolucija i da li je taj zaokret koje neke određene, kako da kažem, strane nude moguće u svim tim nekim, da kažem, već zatrpanim klupcima koje vidimo šta i kako je. Jer kada sagledam, sad ću da dam taj šlagvort i zadalje, ja kada sagledavam odavde iz moje perspektive stranku Dragana Đilasa i kada sagledam neke druge stranke, ja vidim nastavak tog progresa koji ide u pogrešnom pravcu. Kada vidim pokret buđenje, kada vidim grupe građana koji se izvlače, koji diskretno i kažu ja ne mogu da stojim, kada vidim namestnike ljude, da guraju ljude ispred sebe, da bi se krili iza njih, ja vidim u suštini da tu nema radikalne promjene i onda možemo da uđemo u tu letargiju zašto bi kada nemam za koga ili de bi ja tu na neki način i biro. Tako da, možda bi bilo lepo sada da se mi vratimo na pokret buđenja, na jedne obične ljude, što bi rekao Tufekčić, šta sam ja? Ništa, naterali ste me, isterali ste me. Kao što si ti isteran, verovatno bi ti radio neke druge stvari. Ali generalno govorimo o tom pokretu buđenja. Teslavizija ima taj slogan probudite se, vreme je da se sanja. Vreme je da stvaramo neku novu zemlju. Ali vučemo te neke repove i vekovne i svega ostalog, tako da hoću da vidim taj sentiment ljudi koji je započeo, da kažemo, sa tih brda, dolina, i Šapca i svega ostalog, jer ja sam tebe zapratio i kada si razgovarao po pitanju Zelenovića, kada si izdvajao iz tog bojkota, kada si izdvajao, znači na neki način stalno smo uvučeni da budemo prevareni. Kako zaustaviti da pokret buđenja ne bude prevaren u smislu ili usisan u neku kolotečinu što je neminovnost? Odlično pitanje. To je odlično pitanje. Ja moram da vam kažem zašto uopšte nastaju pokreti.
mislim, vi to znate, ali prosto da i neko od vaših gledalaca ko nije upoznat, mnogi se pitaju, kaže, pa vi razarate jedinstvo opozicije, vi pravite neke male pokrete, šta vi možete, ko ste vi? Međutim, u razgovorima, mi smo obavili razgovore, dakle, sa svima iz opozicije. I upravo Dragan Đilas je rekao jednu lepu stvar, kaže, ja da imam 20 pokreta buđenja po Srbiji, kaže, ja ne bi uopšte razmišljao. Dakle, on prepoznaje da je to dobar put, ali kada vi pokušate da ih okupite na jedno mesto, po bilo kojoj temi, konkretno, možda je Tufekčić rekao, ne mogu da se setim, dakle, bila je potreba da se jednom za svagda opozicija izjasni o poljoprivredi i o seljacima, dakle, baš o seljacima. Hoće li stati iza njih, jer to ipak čini ogromni deo naše populacije u Srbiji. Dakle, oni su to svi odobravali iz svih stranaka. I Miki Aleksić iz Narodne stranke, sam Đilas iz SSP-a, Boško Obradović, apsolutno svi. Ali kada ih mi pozovemo da o našem trošku u Šapcu organizujemo konferenciju gde ćemo potpisati nekakav zajednički dokument, nekakvu deklaraciju, dakle, oni se to vešto izbegnu. Jer tu vi morate da se pisanim putem obavežete da ćete kada dođete na vlast voditi računa o tim građanima. E pa, pošto mi ne možemo da imamo poverenja u te tradicionalne stranke, osnovali smo pokret Buđenje koji, da kažemo, proaktivno ide ka građanima i mi tu vrlo dobro stojimo. Dakle, kod nas građani žele da uđu u organizaciju, jer mi smo tako postavljeni, to je Tufekčić pričao, dakle, kao predsjedništvo koje nema predsjednika, nije liderska priča, svaki čovjek iz predsjedništva vodi nekakav resor, dakle, u nečemu je stručan i mi jedni drugima faktički se ne mešamo u delokrug posla. Naravno, zajedno sinhronizujemo rad, ali ne mogu ja da kažem da li su vakcine dobre ili loše. To će da kaže tim za medicinski tim, dakle oni koji su za to školovani. Isto tako, ne mogu neki drugi, dakle biznismeni ili poljoprivrednici da meni pričaju o tome da li referendum treba izaći na referendum ili ne treba. To sedemo mi iz pravnog tima i zaključimo da je potrebno izaći na referendum, odbraniti kakav takav ustav. Dakle, naš ustav nije idealan, ali je bila potreba da ga odbranimo. Onda dođemo u situaciju da pozovemo građane da izađu na referendum i da glasaju ne. Da ne bi došlo pravosuđe, da kažemo, pod laku kontrolu što nekakve sadašnje ili buduće vlasti, a boga mi i nekog nevladinog sektora, NGO sektora, koji vi vrlo dobro znate, hteli mi to da priznamo ili ne, dakle, je određeni delovi su pod uticajem nekih stranaca. Ja neću kažem službi, ali eto, nekih stranaca. I to je i sada pokušaj, dakle, ali kada koncentrišete, dakle, u 11 ljudi, onda vam je jasno da će lakše da se to kontroliše. Dakle, u pokretu Buđenje imamo tu vrstu dogovora da se ne mešamo i da zajednički izlazimo sa određenim pitanjima, dakle, od značaja za sve građane. Tradicionalne stranke imaju mnogo bolju komunikaciju sa određenim centrima moći i to ih ograničava u delovanju. Dakle, ja neću da kažem da nama neko želi zlo, ali moramo da budemo potpuno svesni da neko ima svoje interese u Srbiji. Ali ako ćemo mi, kao građani Srbije, da sprovodimo njihov interes, a ne interes sopstvene države, pa boga mi, ja tu vidim ozbiljan problem. Zato ovi pokreti danas zajednički deluju, pokušavamo da se udružimo, što ne ide lako. Pazite, opozicione televizije su N1, Nova S i ima u Zrenjaninu jedna i TV Šabac i tako. Mi imamo, naravno, TV Šabac je isto na SBB kablovskoj mreži, imamo tu pristup, već je mnogo teže doći na N1 i na Novu S. One su rezervisane za ovu, kako sam je nazvao, pravovernu opoziciju koja sprovodi, čini mi se, neku čudnu agendu. Da, ja ne verujem da to
baš uvek u interesu Srbije. Pa ja ne znam zašto je ti nazivaš opozicionom televizijom, kada je ona poziciona televizija. Ona ima svoje isto tako debele interese koji se svode kroz profit. Oni žele da dođu na medijsku scenu i da uzmu pare. Ne znam ja koliko su oni dobro namerni, kao što možemo da sagledamo ovo naše angažovanje koje sigurno neće iznedriti nikakve pare. A njihov rejting je vrlo bitan i važan i oni moraju da se zakače. Dobro, ali to je percepcija javnosti je da su to opozicione televizije, zato što tu možete da vidite neke ljude koji nisu iz Srpske napredne stranke i iz SPS-a. Dakle, ali kako god, mi ne možemo da otvoramo frontove kao mali pokreti, kao udruženje građana koje će da izađe oko Srđana Škora na ove izbore. Prosto ne možemo da otvaramo te frontove, ali ne možemo baš da budemo ni nemi i slepi na sve ono što se dešava oko nas. Dakle, jedna novinarka je baš juče rekla, i bilo je baš skandalozno, pa kaže, dobro, kaže, na našim medijima ne možete da vidite te, ali kao na društvenim mrežama figuriraju ti. Pa to je skandalozno samo po sebi. Dakle, da je bukvalno priznala, onako u kameru je priznala da oni nekoga jednostavno diskredituju samom činjenicom da neće ni da prenesu informaciju. Ili je prenesu vrlo naštelo ono gde mene su pitali pre tri dana, sam dao jedno 3 minuta materijala, sigurno je snimljeno, pitali su me u kakvoj smo mi vezi kao podrška Srđanu Škoru sa pokretom Da se struka pita, koji vodi jedan biznismen iz Srbije, Vladimir Kovačević, koji ima svoju firmu. Čovjek niti je optužen, niti je do juče bio, do pred 2 meseca, upravo ovo gospodin u sredini, je bio finansijer narodne stranke. Dakle, nikoga nije pominjao ni u kakvom lošem kontekstu. A onda je pokušano da se meni kroz pitanja da se on predstavi kao otkud mi sa nekim tajkunom. Čovjek nije tajkun, nije radio ni jednu privatizaciju. Pazite, dakle, to je meni je to sasvim dovoljno da sa njim stanem i da se javno slikam. Što opet ne znači da ako je nešto radio, to je naš put. Dakle, ako je on nešto radio, pa to nikakve veze nema. I da dođemo mi sutra na vlast, to mene apsolutno ne interesuje. Moj pinovani tweet na Twitteru je glasajte za onu opciju koja vam ponudi i na kraju sprovede nezavisnog državnog tužioca koji može da inicira pritvore za najviše državne funkcionere, i to je ona Srbija kojoj se ja nadam u budućnosti. To je nešto najsličnije što imate i vi tu u Americi. Dakle, pretpostavljam da nema ni jednog advokata koji može da ode i da izvede na ručak vašeg, ne znam, oblasnog nekog tužioca ili već. Naravno, postoji saradnja, ali baš da izvadi pare pored njega živog, ja mislim da je to malo nerealno. Da, to da. Ali da korupcija postoji, postoji. Da je ona toliko lepo uvijena i fantastična, postoji. Ne bih da širim puno na... To je moj rođak iz Londona, jedan baš mi je rekao, kaže Vlado, kaže, dugo godina je on i britanski državljanin, živi u Londonu i vrlo uspešno u firmima, i kaže, Vlado, kaže, nikad niko mi nije tražio ni jedan peni da dobijem posao u Velikoj Britaniji. Pazite, naravno da postoje. Postoje skandalozne stvari. Postoji činjenica da je Tony Blair slagao da ima podatke da u Iraku ima oružje za masovno uništenje. To su neke već političke stvari koje prevazilaze granice normalnog funkcionisanja države. Dakle, ali za obične građane, kakvi mi jesmo, dakle, mora da postoji neka elementarna pravda, mora da postoji neki elementarni red. Vi ovdje imate situaciju da u pravosuđu imate mogućnosti da u istom činjeničnom stanju jedan predmet se završi na da kažemo, loše po okrivljenog, a drugi se završi dobro. A potpuno isto, identično gotovo činjenično stanje. Što je nemoguće, naravno, u ozbiljnom... E, molim te da mi ne promakne misao, molim te, mora tu da ti uskočim. Ja nisam mnogo veliki ljubitelj
advokata, ali sam čovek koji pusti suzu kada vidi neku veliku odbranu u nekom, da kažem, filmu i ono što smo svi gledali i što smo želeli u suštini, ta pravda da se iznese i da se donese. Videli smo masu primjera i čak, da kažem, da se ne zavlačimo ni u Đokovića i tako dalje. Ta perspektiva sagledavanja kako ljudi razmišljaju i kako je taj neki konkretan čin. Ja sam sa advokatima uvek zaglavio zato što sam napravio neku glupost i morali su da me vade i to me koštalo. I ono što najinteresantnije, zašto sam uskočio, jeste zato što sam ipak imao konsekvencu. Znači, dobio sam po dupetu ono što sam uradio, iako me ovaj koliko toliko iščupo izvadio, ali mi, ono što u našoj zemlji Srbiji nikada nismo videli konsekvencu. Konsekvencu, odnosno naravno, pravdu koja je na neki način naučila, ne dete, ne stavljaš ruku na ringlu. To je lekcija jedan. I to je ono što nikada nismo u tom nekom moralnom, etičkom kodu učeni, da prvo dete tu staviš ruku na ringlu i da kažeš šta je to ringla. Ne idi na ringlu. Mm-hmm. I sad se vraćamo na ovaj jedan element, opet ovaj, kako se zove, da je mi sagledavamo tu neku pravdu, pogotovo iz tvoje perspektive u sad ovom sudstvu u kojem smo toliko zapetljani svakakim skandalima koji smo videli, da mi ne možemo da kažemo da će tu biti neke konkretne pravde bez, da kažem, jednog ozbiljnog reza i pokazivanja tih konsekvenci. Da li ti možeš da vidiš, znajući sve ugovore, ispomenuo si šećerane od po 3 dinara. Tu možemo da sad spomenemo i po 1 dinar reklamnog prostora koji je Đilas preprodavao za 15 dinara. Znači, sve je rađeno zakonski, okvirno, kroz advokate, i da li ćemo mi u tim tajnim ugovorima i dogovorima doći do jedne određene konsekvence ili će reći, e, ovo smo otkrili, ajde idemo sada dalje. A da plebisit bude zadovoljen i da kaže, aha, po prvi put smo videli tu konkretnu ringlu. Izvini što sam upao u reći. Iskreno, postoji jedan institut u našem, dakle, pravu, u našem pravnom sistemu, koji se zove zastarelost. To je izvanredan institut, dakle, koji obilato koristi svako ko je imao ideju i sproveo ideju zahvatanja iz državnog budžeta ili na drugi način zloupotrebe svoje pozicije, svoje moći u državi. Dakle, mnoge stvari su već zastarele. Dakle, na stranu što kada imate protek vremena, vi znate da se i sami dokazi kompromituju i postaju, da kažemo, neupotrebljivi ili ovaj, prosto ljudi i umiru, oni koji bi mogli da svedoče, dokumentacija nestaje i tako dalje i tako dalje. Dakle, ja nisam optimista za nešto što se desilo u prošlosti i mislim da upravo ovo jeste ideja da posle ove vlasti dođe ona vlast koja neće dirati sadašnju vlast. Dakle, to je kao da je nekako bilo već viđeno, to je deja vu. Imali ste onu SPS vlast 90-ih, pa došla ova vlast, pa kaže, jao, pa nemoj dirati, pa da, ipak da vidimo. A i to je model to Kurta Murta, što svi ljudi spominju. Pa jeste, to je taj čuveni model, dakle, to je ono što... to je ono što u stvari usisava narodnu energiju. Dakle, ljudi to vide. Ljudi nisu glupi. Dakle, možete vi da instruirate ljude putem mas medija, da ih usmeravate, ali u osnovi oni znaju stvari, samo što više ne veruju. Videli su jednu smenu, veliku smenu, pa se ništa nije desilo sa prethodnim. Bilo je nekih hapšenja, ali ne nikako suštinske promene. Došla je demokratija, onda ajde malo to da olabavimo, pa to traje. Traje 10 godina. Pa onda dođe ovaj, kaže, pazite, jako malo ljudi se to seća. Vučić je govorio da će samo na javnim nabavkama,
da se u Srbiji na javnim nabavkama krade 1 milijarda evra. I da će on to da spreči, da će on to čim dođe na vlast da dokaže i tako dalje i tako dalje. Kad je došao na vlast, nikad više niko nije to pomenuo pitanje. A znate ko je trebao najviše da ga pita za to? Pa neka opozicija. A ko je bio opozicija? Pa oni koji su trebali da budu istraženi da li su krali tu milijardu. Ne, nego šta je uradio? On je nastavio da krade tu milijardu, a možda je sad podigao ulog i na 2 milijarde. Jer je procena, pazite, meni je jezdiva stvar, ali moram da kažem vašim gledalcima da znaju kolike su razmere korupcije koje je nemoguće u bilo kojoj normalnoj zemlji. Dakle, to su toliko jasno i lako dokazive stvari. Imate kilometar autoputa koji u Bugarskoj košta 2 ili 3 miliona evra, u Srbiji košta 7, 8 ili 12 miliona evra. Pa da li mislite da je stvarno sve skuplje u Srbiji za puta 2, puta 3 ili negde odlazi taj novac? Ja imam i potvrdu čoveka koji imao asfaltnu bazu u jednom gradu u Vojvodini, koji je morao da ode u Rusiju, da radi u Moskvi, neke građevinsku firmu ima tamo, pa je on meni objašnjavao. On je imao, recimo, tu separaciju šljunka i čitao jedno brdo, pa satelitski je, imao je satelitsku mogućnost da prati koliko je kubika odatle uzeto, koliko su odvukli kamionima i tako dalje i tako dalje. I to je bilo transparentno i moglo da se utvrdi koliko. To se plaća taj neki satelit i da sad ne ulazim u detalje. A onda njega izbacuju iz posla. I on meni objašnjava, kaže, Vlado, ja ponudim, ako je nešto košta 100 jedinica, ja ponudim 101 jedinicu kao moju ponudu. A posao dobio onaj koji je ponudio 85 jedinica. A onda tih 85 u krajnjem zbiru budu naplaćene i koštaju 200 tih jedinica. Dakle, neko uzima, on meni tvrdi da se u Srbiji, kako je on rekao, krade dinar na dinar. Dakle, na jedan dinar koštanja sa sve zaradom, profitom, uzme se jedan koruptivni dinar. Pa vi onda zamislite i zapitajte se zašto kredite neko uzima pod nepovoljnijim uslovima kod Kineza, pa onda da kineskim firmama da rade, pa to onda košta puta 2, puta 3, puta 4. E tu je taj, u tom grmu leži. Da, pa sad bi tu možda bilo dobro da se dohvatimo... I kad smo govorili o jednoj iskrenosti i kad govorimo o istini koji ne znamo šta je istina i kada govorimo o dokazima, a zdrav razum ti prevladava i dok tražimo tu istinu, ajde da se ne lažemo. I u ovom programu u kojem ja apsolutno i verovatno ću reći zašto podržavam Srđana Škora, ajde tu na brzinu da kažem, zato što sam podržavao i Šarapu kada je bio izbačen sa programa, ima taj čuveni podcast da sam ja sa njim razgovarao, da je on pljuo i ne znam ja s čime ga hranio i tako dalje i tako dalje. Međutim, vratili su ga u Winkle, kao što su vratili i ovog Anđusa Jadnika i tako dalje i sve te neke novinare. I onda imamo jednog karaktera koji je Srđan Škor, koga ja podržavam kao predsjedničkog kandidata, koga lično poznajem, sa kojim imam jednu apsolutnu empatiju, gde ja njega lično zovem samo Pelcer. Pelcer za nešto buduće. Ali dozvolimo sada u ovom našem konverzaciji da ja napadam tog Srđana Škoru. Apsolutno, agresivno, onoliko koliko drugi ga napadaju, a ne treba ti kao advokat da ga braniš, u suštini želim da vidim tu jednu eventualnu emociju, da li se možda na neki način podudara, kako mi to vidimo i zašto mi volimo jednog, kažem, neuglednog Srđana Škoru. Znači, kroz društvene medije, kroz saslušanja, kada čitamo sada kako ljudi reaguju na to, ti vidiš jedan sklop našeg društva koji ga sagledava i ovako, i onako, i ovako. Ono što je meni najfascinantnije... Sada ću to objasniti. Da. No ono što je meni najfascinantnije, sad ću da dam te neke primere. Znači, u smislu, dečko u prsluku, šta si ti u životu uradio, zašto ti sebi nisi do sada dovoljno ukro i bio si na poziciji, gde si, šta si, kako si, i onda imamo njegove kolege, njegove prijatelje, koji su rekli, opa,
ovde ne smem da kažem ili nemam šta da mu kažem, a objektivno rečeno, i da se vratimo na tu situaciju, to je jedini kandidat da ja mogu da sagledavam šanse da nema nikakve, ali da je vredan podržati. Šta sad to hoću da kažem? Nije sad to neki srpski inat, e sad neću nikako ja hoću. Nego mi je cela poenta da ja mogu da sagledam kao generala Ponoša, kao adekvatnog, dobrog, karakternog, čestitog kandidata. Da mogu da sagledam i neke ljude koji imaju svoje neke, da kažem, pretenzije i stranačke opredelenja i kako de naginju. Ja mogu da poštujem, kako se zove, principijelnog Boška Obradovića. Nisam sa njim, da kažem, na toj strani. Ali volim kako priča, kako razgovara i on se drži tih nekih određenih stvari. I uzevši u obzir da smo svi mi, da kažem, kao društvo, vrlo konzervativno i da mnogo više naginjemo na desno, sagledavam kako se zove taj neki određeni krah te narodne stranke u smislu da možda i čak nosi veću količinu opredelenja tih vrednosti nego neke druge stranke, pa opet vidimo tu neku stvar. Srđan Škoro, zašto on kao predsjednički kandidat od strane Vladana Terzića i, da kažem, Pokreta Buđenje? Laka je bila odluka. Pazite, Srđan Škoro je neko ko je, da kažemo, žrtva i starog režima, ali i ove sadašnje, ne starog režima, nego i režima i ove sadašnje opozicije. Dakle, neko ko je samo radio svoj posao, čestito, pošteno, ko je izvanredan intelektualac, dakle, ko je i veoma načitan, a što je najvažnije, i veoma pošten. I on nije pravio kompromise. Pazite, on je mogao da bude deo neke opozicione priče, ove pravoverne opozicije, gde bi dobio i platu i mogućnost da bude, da kažemo, u ugodnoj poziciji, da čeka neko poslaničko mesto, ali u toj poziciji vaš moral morate da stavite malo po strani, da ga sklonite ili da ga utišate, jer ni u tim opcijama vi ne možete da govorite sve ono što mislite, nego morate da pratite tog lidera koji vam nameće svoju neku vizuru svih događaja, svega onoga što treba se desi u Srbiji, a to se ne poklapa baš uvek sa poštenim čovekom i sa čovekom koji ima određenu patriotsku i svaku drugu vrednost. Dobro ste primetili, dobri su i ovi drugi kandidati, ali sa jedne strane Srđan Škoro je takozvani, ja bih to nazvao, meki predsednik. Dakle, on nema iza sebe stranku, on nema hipoteku prethodne neke političkog aktivizma i on ne mora da sprovodi agendu stranke. On samo ima građane iza sebe i treba da razmišlja o svim građanima. A upravo to jeste ustavna pozicija našeg predsednika koji je reprezent svih građana. Dakle, on mora da reprezentuje i one ljude koji ne glase za njega. Dakle, to je mnogo lakše kada niste stranački opredeljen i kada ne stoje stranke kao vaši predlagači. Postavilo se pitanje ovih dana, kaže, da li Srđan Škoro, pa kaže, on je onako fin je čovjek, kaže, ali nekako običan čovjek. Pazite, to je sada pravac Srbije. Gde želi Srbija da ide? Da li hoće jakog predsjednika koji je, da kažemo, produkt neke stranke, koji sprovodi stranačku agendu i koji po defaultu, dakle, mora da u toj situaciji kada je takav izabran, on mora da zloupotrebljava položaj predsednika. Kao što to danas radi Vučić. On danas obavlja sve poslove i one koji mu nisu u nadležnosti, dakle, po njegovim ustavnim ovlašćenjima i po zakonu o predsjedniku Republike. Dakle, prosto čovjek je one man show, kako biste tamo rekli. Dakle, on prosto iznad sebe ima samo
nekoga sa kim se savjetuje očigledno iz inostranstva i ja sad neću reći da ga je doveo neko na vlast, ali mu je pomogao očigledno da dođe na vlast, pa samo ovo vreme je pokazalo da da je on nešto, nekakvo obećanje imao prema njima i da ih nije ostvario. Srđan Škoro nikome ništa nije obećao. On samo mora da obeća građanima da će poštovati ustav i sve zakone ove države i onda imamo čoveka koji je predsjednik od ugleda. Neko će reći, znaš, ali on neće moći da sprovede nešto. Pa i ne treba da sprovede. Dakle, ovdje aktivnu politiku u Srbiji vodi vlada Republike Srbije. A mi imamo situaciju da imamo jakog predsjednika koji mora da zloupotrebljava svoj položaj da bi upravljao vladom Republike Srbije, pa tamo se postavi neko koga posle izvjesnog vremena shvate građani pa ga nazovu fikus. Dakle, imali smo mi fikuse i od prethodne vlasti. Isto blede i nekarakterne osobe koje su vodile vladu Republike Srbije. Pa nije to poenta. Poenta je da imate predsjednika koji poštuje svoje ustavno ovlašćenja i da imate jaku vladu koja proistekne iz skupštinske većine i izabere najboljeg čoveka ili ženu koja će da bude premijer ili premijerka. U tome je poenta. I hoćete li vi da vratite Srbiju u ustavne okvire ili ćete da pustite da Srbija i dalje ima pod navodnicima jakog predsjednika? Taj jak predsjednik je, naravno, to nije situacija kao u Americi. Dakle, to je potpuno drugi. U Americi predsjednički sistem, ovdje je parlamentarni. Dakle, nije apsolutno isti. Ne može se povući paralela za one koji se eventualno ne udubljuju bliže u to. Još jednu sam stvar htio da vam kažem kada ste napravili uvod. Da, imate situaciju da je kad je ubijen Ulof Palme, ja sam bio jako mlad. Dakle, normalne zemlje imaju političare koji se šetaju ulicom. Nažalost, taj čovjek je tragično završio zbog nekoga koji je već takav kakav je taj koji je izvršio takav monstruozan čin. Ja ne kažem da nama treba to. Ovdje to nije čak ni moguće. Ovdje mora da predsjednik ima obezbeđenje kakav god. Bio mek ili jak karakter, on mora prosto da ima obezbeđenje jer ovdje je sve svedeno na brutalan politički obračun. Vi imate situaciju da danas vlast davi opoziciju. Čak i ovu koju na neki način podržava time što je označava kao glavnog neprijatelja svog, ne političkog protivnika, nego kao neprijatelja. Jer čim nisi za vladajuću stranku, ti si onda neprijatelj države. Zamislite 2022. godina, a Srbija ubeđuje, dakle neka vlast ubeđuje svoje građane da je tamo na drugoj strani neki neprijatelj koji hoće da osvoji vlast. A upravo poenta postojanja opozicije i jeste osvajanje vlasti. Dakle, smenjivost je jedna od odlika demokratije, je li tako? Dakle, smenjivost vlasti. A ovdje vas ubeđuju sa RTS-a kao javnog servisa i sa ovih nacionalnih frekvencija da su to neki neprijatelji, zli neprijatelji koji žele da osvoje Srbiju, da osvoje vlast u Srbiji. A niko se ne pita je li to možda piše negdje tamo u nekom ustavu i tako da ne bih volio da zvučim pesimistički. Dakle, nije postojanje pokreta buđenje i ovih ostalih pokreta. Nismo mi mazohisti. Nismo se mi upustili u nešto i odvajamo svoj novac, svoje vreme, rizikujemo, doživljamo da na Šabačkom mostu budemo potencijalno zgaženi bagerom, pa onda izađu ovi sa motkama iz službenih automobila, izađu i tuku građane motkama i gumenim čekićima. A onaj moj klijent koji, Dragan Milovanović Crni, koji čovjek jednostavno skoči onako hrabro, valjda u njemu je nešto se prelomilo, da skine onog mamlaza sa tog bagera i da spreči, da zaustavi taj bager da ne zgazi nekoga na Šabačkom mostu. Dakle, a taj bager vozi, pazite, direktor infrastrukture, dakle jednog javnog preduzeća, gradsko. A među batinašima zamjenik gradonačelnika, poslanik,
direktor zdravstvenog fonda. A da li možete da zamislite, pa zamislite nekakve funkcionere republikanske stranke koji ili ajde ono kad je bilo u Kapitolu, da je neko bio iz republikanske stranke, da je bio među onim ljudima, onaj sa onim rogovima. Da je neko njemu pomagao iz stranke, dakle, ali ne samo iz stranke, nego iz vlasti. Nekakav direktor ili jednostavno, kada prevedete na nešto što postoji u nekoj, da kažemo, demokratskoj normalnoj zemlji, i kada onda vratite na ovo, vidite da ovdje to prođe nekako, svi ono znaju. Pazite, to su milioni pregleda tih događaja. I svako selo, svaki čovjek iz najzabitijeg sela u Srbiji zna da se tamo to desilo. Ali neko ubeđuje sebe, neko jednostavno ispravno mu je mozak, gleda javni servis i kaže aha, Vučić je Bog i tu nema promjene, znate. Kada vam stalno svaki dan serviraju laži, i to je jednostavno tako. E, nama treba predsjednik kao što je Srđan Škoro koji će da izađe na televiziju onda kad treba da izađe i zašto ne reći. Pa da, treba da da po neko odlikovanje, treba da izjavi saučešće, treba da prisustuje nekakvom događaju, da primi delegaciju strane države i to je ono što je njegov posao. Ali računam da ne bi ćutao i da bi rekao ono što se dešava u državi kao predsjednik države za razliku Absolutno, od ovih drugih. On bi izašao. E pa u tome je stvar što imate nekontrolisanog iz centara moći, nekontrolisanog čovjeka koji ima šansu da dođe na mjesto predsjednika republike i da tamo sprovodi, ja ponovo kažem, sprovodi politiku u korist Srbije i da označava nekoga kao kršioca zakona. Da označava nekoga kao, ili da podnese krivičnu prijavu. Pa zamislite tu težinu da predsjednik podnese krivičnu prijavu protiv premijerke. Pa to bi onda bilo, onda bismo dobili šansu da budemo normalno društvo. Pa da, mi sada imamo situaciju, izvini molim te, mi sada imamo situaciju da je jeli, ova vlada i ova, ja je zovem država, jeli, organizuje ova i referendum, organizuje i te izbore i znamo i vidjeli smo i poznato je da ta ista organizacija krade te glasove i manipuliše. Znači u tom domenu taj predsjednik bi vjerovatno rekao ili skrenuo pažnju ili obratio na taj jedan apsolutno lep ono što se kaže jezda i da fini se prevrću u grobu sad kako ovi šta rade i nameštaju i šta rade po tom pitanju. Da, da je to, da sada su živi. Jer ja ne vidim unapredili bi onu piramidalnu šemu. Jest. Jer jedan moj neki poznanik kaže, e sad kad dođu ovi naši na vlast, ali ćemo da drpamo. I to je jako poražavajuće kada se sagleda iz te neke perspektive drpaju koga, šta i kako. I ovaj ide tu taj pravac daleko mi, ono što se kaže, da ne citiram toga Velju Ilića koji nije sitno kraduckao, koji isto tako puno kraduckao i podjednak je lopov kao i onaj manji ili viši sa te neke strane. Tako da, osim tog njegovog glasa, zdravog razuma i tog poimanja, šta on tu još može da napravi presedan, odnosno njegovim izborom, koliko ja sagledam, opet sad ga više veličam nego što bi ga na neki način kudio, ajde da kažem i da ga kudim. Problem Srđana Škora jeste ako bi on bio izabran za predsjednika Srbije, on bi pokazao da su moguće promjene. I tu je problem. I tu su sve snage uparene protiv njega da ne dozvole da vide da je nešto moguće učiniti i pokrenuti ka boljem. Da običan čovjek ima pravo glasa i da može da se obrati običnim ljudima u tom domenu. Svi smo mi na neki način obični, jel? Ali sa te neke strane da dođe neko ko nije ustrojen i da su se svi onako ustuknuli kad su vikli šta je bre ovo, je li ovaj normalan i tako dalje, se svodi na to da li ćemo moći, da li će njemu biti obezbeđenih tih 10.000 glasova da bi on u suštini mogao da pokaže i da odgovori na sva ta, da kažem, pitanja koje ljude na neki način interesuju. Zašto bi oni glasali za Srđana Škora? Zašto bi glasali ljudi za Srđana Škora? E, pa upravo zbog toga što ste rekli. Dakle, da li je samo
postoji, Srbija ima samo jednu šansu, da dođe na čelo Srbije predsednik koji će biti, da kažem, pod navodnicima, običan građanin. Srđan Škoro nije običan građanin u smislu da je isti kao svi drugi. Dakle, on ima svoje kvalitete, to je nesporno. Dakle, radi se o izvanrednom intelektualcu, o pametnom čoveku koji je, siguran sam, pošteniji od svih ovih drugih kandidata koji su u opticaju. Zašto to kažem? Pa, Srđan je prethodni, on nema malo godina, ali kako proverimo da li je neko pošten? Pa, dakle, pogledamo njegov život. On nije klinac od 22-23 godine. Dakle, on je čovjek koji ima 57 godina i jednostavno njegov prethodni život ukazuje na to da njemu može da se da poverenje. Ono što brine, što su ljudi iz njegovi prijatelji iz Skupštine Slobodne Srbije prilično hladno dočekali njegovu kandidaturu i prosto iznenađujuće, odjednom kao da taj čovjek više nije onaj stari u koga su se kleli, sa kojim su delili i dobro i zlo, sa kojim su išli u političke akcije i sa kojim su faktički želeli da budu tutor ovoj opoziciji. A zbog čega je to tako? Pa prosto polakomili su se na neka mesta, nekih pet mesta. Neko im je nešto obećao. Neko im je nešto obećao, ali pazite, pošto ja znam, pošto znam i ljude kojima je obećano, a pošto znam i ovog koji im je obećao, ja gotovo da bih smeo da se kladim da od tog posla neće biti ništa. Da. I onda ćete vi čuti naknadnu pamet da je trebalo podržati Srđana Škora, da je Srđan Škoro odličan kandidat koji ne vuče negativne poene. Pazite, general Ponoš je smenjen od strane stranke koja ga je dovela na mesto načelnika generalštaba. Smenio ga je Šutanovac uz dozvolu Borisa Tadića. Pa ga je prigrlio Vuk Jeremić za savjetnik, ako se dobro sećam, 2008-2009. kad ga je rehabilitovao vratio. Dakle, očigledno da je nešto postojalo. Nekakav šum u saradnji je postojao. Ja se plašim, pošto nekako uvek državna bezbednost u Srbiji je infiltrirana u svaku vlast i servisira svaku vlast. Ja sad nisam više siguran da li su oni na vlasti, pa se stranke menjaju, ili to je sad vrlo škakljiva tema, ali da, prosto tako jeste. Dakle, oni koji malo znaju pravila kako igre funkcioniše sistem, znaju da ja... Da, to su pravila igre. Dakle, imate više krakova te državne bezbednosti, pa jedni su, da kažemo, naklonjeni možda malo i ovima i onima, ali ovaj glavni deo, dakle, ono tvrdo krilo, je uvek ima nekakvu vrstu, da kažemo, mogućnosti i moći nad vlašću, izvršnom vlašću, pre svega. Sekund, dakle, samo tu, molim te. Sekund, molim te, bojim se da će oni izvući. Da, samo da mi ne pobegne misao. Ja imam ekstremno poštovanje prema intelektu, prema znanju i maltene, hoću da kažem da intelektualizam je maltene seksi. I Skupština Slobodne Srbije za mene je jedna, kako da kažem, lepo, elitno opredelenje ljudi koji imaju šta da kažu i koji mogu da kažu nešto. Da, trust mozgovo, kao. Tako je, tako je. I i zašto je tu meni isto bilo, kako da kažem, s neke strane fascinantno, nisam znao koga bi više mogao da cenim i poštujem u tom miljeu. Iz ovog, iz ekonomskog, ako hoćete iz biološkog, ako hoćete iz pravnog. Znači, Boža Prelević je fantastičan karakter i kandidat, kao možda i svi drugi iz Skupštine Srbije, u smislu da mogu da predstavljaju svoj karakter i sadržinu. Međutim, s obzirom da oni nisu, da kažemo, to neko političko opredelenje i taj faktor gde, verujem, može i Dabrica da kaže da je čovjek ipak varljiva roba, a u ovom političkom miljeu, kada su se upustili, nešto se tu pokvarilo, nešto se tu desilo, a napomenuli smo da im je neko nešto obećao, a šta bi to pa oni i tražili i za šta bi se oni, kako da kažem, izborili u svemu tome. Znači, da li oni sagledavaju manje zlo
i tu neku društvenu evoluciju koja traži vreme, da bi možda neki određeni ljudi tu na neki način mogli da agituju i da menjaju društvo i sistem i sve ostalo. Mislim, mi tu imamo Čupića, mi tu imamo ljude koji stvarno bi mogli da doprinesu u svemu tome. Da bi onda oni iz svega toga u suštini devalvirali, nazovimo ga ako hoćete jednog novinara ili jednog čoveka, za koga imaju samo reči ćutnje, jer nemaju ništa da mu prigovore i dobace. Da, naravno. Naravno. Pazite, moramo da stvari nazovemo pravim imenom. Vi imate, činjenica je da su intelektualci u Srbiji veliki konformisti. Dakle, imate situaciju da oni kada dođu do realizacije svojih ideja, da tada dođu u veliki problem. Pazite, vi imate more tehničkih stvari koje morate da obavite kada krenete u neke izbore. Mi smo razgovarali sa njima. Pokret buđenje u izvanrednim odnosima sa Skupštinom Slobodne Srbije. Dakle, jedno od pitanja, baš ste to dobro primetili, dakle, jedno od naših pitanja pre par meseci je bilo, a zašto se Božo Prelević ne bi kandidovao za predsednika. I Božo odmahne rukom, nije to za njega, nema energije ili već šta je rekao, nije ni bitno. A juče smo čuli da oni odustaju od kandidature Bože Prelevića, koji se nije kandidovao. A ko je to? Sada, ko je to on? Ko priča u ime Skupštine Slobodne Srbije? To je mene što me malo muči. Jesu oni zajednica? Dakle. Molim? Pa ne. Pa nemam pojma, ne znam. Ako je nevjerovatno da izjave to. Ako je messenger, ono što se kaže, nemoj da ubijate glasnika, Stojković, ja ne znam ko sada u tu suštini dolazi u situaciju da kaže, ej, sedeli smo nas devet ili sedeli smo nas šest i doneli smo jednu demokratsku odluku da mi sada povlačimo, ja razumem da Prelević može da kaže, ljudi, da odustajem od kandidature. Ne bežim od svog zalaganja, ali ne vidim sebe ili ne vidim da ništa mogu da promenim. Zašto bi ja igrao za tim... Da, neću to blato ili već. Da, možda kaže šta god hoće. Tako je. Mislim, to su neki fauli, da je pucanje u nogu. Ja ne razumijem zašto se to dešava. Ali on nije bio kandidat. A ne, prosto čovjek nije bio kandidat. Dakle, to je otprilike bilo... Hajde da malo poguramo Miki Aleksića, da Miki Aleksić kaže pa dobro, onda i ja odustajem od kandidature, bit će Ponoš. A pa evo, vašim gledalcima treba jasno reći da se ne muče. Dakle, gospodin Ponoš je formalno član Narodne stranke, a po koalicijom sporazumu Narodnoj stranci pripada mesto predsjednika Republike. A SSP-u, Stranci slobode i pravde, pripada mesto gradonačelnika u Beogradu. Ali vidite, SSP predlaže gospodina Ponoša koji je na izlaznim vratima Narodne stranke, dovodeći ih pred svršen čin, da to ili priznaju ili da raskinu koaliciju. A kad raskinu koaliciju, šta mislite, šta bi im se desilo? Pa bili bi optuženi kako ruše jedinstvo opozicije. Eto, oni neće najbolje kandidata i tako dalje. Pri čemu oni nije najbolji kandidat, sada pokazuju istraživanje. Istovremeno, objavi se da juče se objavi, izađe sinoć vest, da će gospodin profesor Vladeta Janković biti kandidat udružene te opozicije za gradonačelnika. Pa da li je tu neko ozbiljan? Vidite, gospodin Vladeta Janković je veliki intelektualac. I sjajna ličnost. I on, njemu bi pripadalo da bude kandidat za predsednika. Za predsednika, tako je. On je to odbio zbog svojih godina. Tako je. Ali možete li misliti da Vladeta Janković brine o autobusima u gradskom saobraćajnom preduzeću ili kanalizacionoj mreži u Ovči, Borči, Mirijevu ili... Devalvacija, samo dakle, tako. O komunalnim problemima. Pa mislim, da li je neko razmišljao da će građani se zapitati kako će čovjek koji ima, ne može da ide u kampanju za predsjednika, kako je sam rekao,
Dakle, ne može, ima limitirajući faktor godine i njegovo zdravlje koje ne želi čovjek da ugrozi. Potpuno razumljivo. On bi bio stariji predsjednik i od Bajdena. Pa šta je tvoj zaključak, molim? Šta su razmišljali? Pa moj zaključak je da neko, da se neko igra opozicije. Pazite, vidite, to je sada zajebava nas, ja hoćeš kažem, da kažeš. Pokret buđenje. Da. Pa pokret, neću nikad to da kažem. Ja to nikad ja u javnom prostoru ne kažem. Ja, dakle, kažem ja, to, ja to kažem privatno mojim saradnicima, ali i kad igram košarku, volim da opsujem, ali u javnom prostoru nikada to ne radim, primetili ste i... Izvinite, izletelo mi je. Dakle, ok, ali smešno deluje da pokret buđenje trlja nos tako velikoj opoziciji. Stavio bih pod navodnike velika ovo. Dakle, uopšte se ne zna ko je velik. Da ja mogu ovo da kažem njima u lice, u bilo kojoj emisiji, ili na N1, ili na RTS-u, ili bilo gde, ja verujem da bi ljudi shvatili razmere tog diletantizma. Dakle, čoveka, brukate čoveka od 80, 82 godine, ne znam koliko gospodin Janković ima godina, dakle, prvo, ja ne verujem da je on uopšte prihvatio mesto gradonačelnika. Odmah da vam kažem. I možete li zamisliti tog čovjeka da vodi grad? Pa dakle, vi kritikujete što je ovaj Radojičić gradonačelnik formalno, da, a Vesić vodi grad, a istu tu kombinaciju ćete da napravite, da, tako što, da, će formalno da bude gospodin Janković, a vi ćete nekog da mu date zamjenika gradonačelnika koji će da vodi posao u gradu. Pa da li je to normalno? Mislim, a opet ima neki šef gore koji se pita za sve. Sopstveni argument napada, dakle, na ovu vlast gradsku, vi time, to je kao bumerang, vraćam se u glavu, pa vi isto to radite. Ali vidite, to, ja ne znam, nekad mi se čini kao da oni rade u korist svoje štete. Ja ne znam kako vama to deluje, ali meni deluje baš kao da rade u korist svoje štete. Pa dobro, što se kaže, svi smo mi pripadnici nekih socijalnih mreža i slušamo i onda uđemo u te neke, da kažemo, konspirativne forme, a to je ono što sam rekao, da matrica vladavine i prava i svega ostalog po pitanju Srbije i političkog plena, zadovoljavanje tih resursa i svih tih ostalih stvari jeste, ako si bolji ti ćeš da pobediš, pa onda ćeš ti, pa onda ću ja tebe da pobedim. To meni malo zvuči i na Ameriku. Nije nego, sve je isto. Znači, ja od 84. godine ništa meni bolje nije bilo ni sa jednim predsjednikom. Gledao sam njihovu politiku koja je išla i sve što sam ja mogao da steknem, stekno sam sam svojim nekim, dok, da kažem, te institucionalne forme su bile omogućene da to i uradim. Za razliku Srbije, da je, ajde da kažemo i da se tamo smenjuje Kurta i Murta, ali sve manje i manje se u suštini dozvoljava taj prostor ličnosti i čoveku da može da funkcioniše u jednom smislu, a da nije obavezan prema nekom i da nije ucenjen i da nije uslovljen. Tako da sa te strane je to katastrofalno mafijaška država i koja u suštini apsolutno, i kada pričaju o tom nekom revanševizmu koji bi ja voleo da vidim, ali to je opet samo jedna politička foskula, kada znamo da ako će se primjenjivati sve to isto pravno pravo, ti ne smeš nikoga da dodirneš ako on ima papire koje mi nismo vidjeli, koji su oni dogovorili, potpisali i koji su rekli, to je tako, to je bilo naše pravo. Tu je taj... Tako je, tako je. Vi ste sad pokrenuli pitanje, zapravo vi meni sada u stvari saopštavate da je u Americi moguć američki san, a u Srbiji nije. U Srbiji je srpski san koji je vezan za stranku na vlasti. Da. I na režim koji vam dopušta da se obogatite ili vam ne dopušta da živite dobro. Dakle, to je veliki problem. Vi tu, bez obzira da li je Reagan predsjednik, Bush, Clinton ili Biden ili Trump, dakle, vi ćete da, ako imate ideju, ako imate, da kažemo, energiju, ako ste dobar, fair play, dobar ako imam radnik, fair play, biznismen, vi ćete da zaradite. Da, naravno, u fair play uslovima. Dakle, ali u Srbiji vi ne možete, pazite, evo i u mom poslu je tako, ja, recimo, to kod nas, naravno, mi ne možemo se reklamiramo, ali ja ću vam kažem, imam 5 odbranjenih ubistava. Tek na 6. sam pao. To bi u normalnoj zemlji značilo dosta novca za advokata. Ali vi ovdje ne možete da dođete u situaciju da branite velike
zverke, bez obzira koliko vi znate ili ne znate. Dakle, to je, nije merilo. Nije znanje, nije čak ni uspeh merilo. Nego je merilo da li će neko nekoga uhvatiti za ruku i dovesti u vašu kancelariju. Pazite, imaju kancelarije koje redovno gube sporove od malih kancelarija. Ali kod njih su i osiguranje i banke i to je koncentrisano na jedno mesto. I vi dakle, a možete li misliti kako je tek u velikom biznisu? Dakle, malo pre sam objasnio na primjeru asfaltiranja, ali to je u svakoj oblasti. Dakle, vi svaku zloupotrebe su u svakom segmentu privrede. Dakle, ne možete da dobijete posao ako niste dobri sa vlašću. Ne možete da dobijete, naravno, tu je uvek taj koruptivni element je uvek prisutan. Dakle, da ne budemo naivni. Nije to niko vlast dobra prema nekome zato što mu se sviđa kravata od gospodina vlasnika firme, nego zato što on vrati iz tih i zato je sve ovdje skuplje, zato je sve, imamo veštačko, dakle, duvanje tih investicija, gdje, recimo, potrošite milijardu, a 500 miliona vam je otišlo u koruptivne svrhe. Dakle, nema američkog sna ovdje, zato preporučujem da dok vam se ne da signal, ne vraćajte se u Srbiju. Dakle, signal, ali isto tako ja bih pozvao ljude da osete ko je fair igrač na političkom nebu Srbije i da ako ne za ove izbore, onda za sljedeće svakako da se organizuje dijaspora. Ako ikada mislite da se vraćate, mi moramo prvo da pripremimo teren da se neko ovdje vrati i ako neko ima novac koji bi želeo da uloži u Srbiji, dakle, moramo stvoriti uslove, moramo stvoriti ambijent, ali moramo stvoriti pre svega pravne mogućnosti da neko ko ima ideju, da neko ko ima svoj ozbiljan biznis, da može ovdje i da ga radi. Dakle, ako vi dođete, vi ovdje dolazite u kandže nekakve vlasti, nekakvog lokalnog moćnika koji vam samo precrta vaše ideje i kaže ne, to ne može, to je zabranjeno zbog toga što može. Ne znam. Sve može. Zato što ja tako hoću. Pa ne, ili može, dogovorit ćemo se. Dakle, to je ono što, zbog čega su ljudi većinom i pobegli. Dakle, ljudi, pošten čovjek, nećete. Ja, da mogu, verujte, dakle, i kao pravnik nije mi lako da odem u Ameriku, ali nije da ne bih voleo. Veruj mi da bi godine, podjednako uspeo kao što si uspešan i tamo, jedino što bi ti bili, da kažem, uslovi malo možda bolji, ali ajde ovako da završimo ovo naše druženje na kom sam ti jako, kako da kažem, zahvalan i privilegija mi je da pričam s tobom zato što sam te slušao i pratim otprilike tvoj angažman na svim poljima. Nije da ne pratimo, to je broj jedan. Znači, ljudi treba da shvate da rasijanje ima svoje neke određene slojeve. Ljudi koji su otišli pre Prvog svjetskog rata sigurno ne prate događaje u Srbiji. Ljudi koji su otišli kao četnici i partizani, isto tako. Pogotovo, evo, ja mogu da ti kažem kao roditelj dva deteta koji ima američku decu i koji vole Srbiju. Ne idu tako ni često, ali pitaju šta se dešava. Njihov fokus i njihovo interesanje se gubi vremenom. Zato što, jeli, vreme i pažnja kao dve najveće jedinice naše privilegije života te vode, dete vode. I najveća opozicija koja postoji momentalno sada je rasijanje. Opozicija u dobronamernom smislu reči da je jako mali procenat koji, kad sam rekao nostalgija, pa se seća komaraca, pa se seća da mora da ide u opštinu, pa mora pečati itd. Još uvijek ima taj dobar sentiment prema svemu tome. I sad ću ti reći jedan problem koji sam rekao i Srđanu Škoru, a evo i sad i tebi pričam apropo crnog. Da taj crni ima sada PayPal nalog, ja bi na jedno dugme s ovim telefonom platio mu pivo i večeru. Za čin koji mu radio. Ili bi mu dao jedan mali segment da pomogne mu njegovoj odbrani. Da on kaže gde je ta njega emocija izbacila iz takta i gde on ili se bacio pod bager ili se popeo na bager. I sada, da ne ulazimo u one glupe cifre koja ide kao doznaka itd.
to pocinjivanje tog resursa koje se zove rasijanje, a to je kada bi jedan Vladimir, šta ja znam, otišao kao advokat, ponovo bi svo svoje znanje, sve svoje ljubavi, sećanja, emocije i tako dalje, stvorio bi svoj network u multinacionalnim kompanijama, kojih ima ovako. Znači, ja imam i imaću uskoro razgovor sa Lukom Ercegom, čovek koji je jedan od najvećih poznavalaca litijuma, jer je zastupao te korporacije, izašao je u Ninu, dao je svoje, neki svoje, ovaj, kako se zove, mišljenje i tako dalje. Nikad nikoga nije pitao ni za mišljenje koje je besplatno, a koje košta verovatno ko zna koliko hiljada dolara na sat i tako dalje i tako dalje. Niko nikad nije prišao jednom intelektu i networku, a kada je prišao, prišao je zlonamerno. Ja sam imao sukob, nije sukob, daleko od sukob, ali sam morao da kažem, hoću da kažem vrlo pristojnom, neuspešnom predsedniku Tadiću. Vi se samo šetate. Ovde sada momentalno je došao onaj jedan dobar Arno Grujo sa jednim velikim hoštaplerom lažovom. Kao što je ovde bila i žena od Nikolića koja je uzimala pare za neku fondaciju. I svi su oni bili ugošćeni, da, i svi su oni prošli. Međutim, u sagledavanju nas, kako ih gledamo, pa morat ćeš da primiš nekog u kuću i pokazat ćeš se kao dobar domaćin. A da znamo šta se dešava, ko su i kakvi su, to apsolutno postoji. Međutim, u tom građenju ta dva stuba između rasijanja i zemlje, nikada jedna cigla nije podignuta u Srbiji. Ne, da ne ulazimo u ono ministarstvo dijaspore i svega ostalog. Ne, nego je cela poenta, kao sada kada bi ti meni rekao, ej, Crni treba, ovaj, kako se zove, da generiše neki novac u odbrani, pomozite. Ili, ej, dajte na SMS ovom detetu toliko i toliko para da bi prebrodilo neki rak. Naspram onoga što mi vidimo i mogućno da damo, onda bi izvadio sve iz džepa i dao. A ne ispoštovao nekog zato što me tutka i gurka u smislu poplava je, daj da pomognemo. Katastrofa je, daj da pomognemo. A najveći taj segment koji je moguć, a koji se niko sa time ne bavi, jeste u stvari tog snaga rasijanja. Tako da, sa te neke strane, ja želim da ja s moje i mog okruženja, 150 ljudi koje znam i sa kojima razgovaram, u smislu kako ti to sagledavaš, kako ti sagledavaš, jeste za koga, za šta. Šta je cilj, šta je predmet. Jer se već razmišlja, da kažem, kapitalistički, organizacijalno, ovako, tako. Ti, ako ćemo da uđemo u formu da li ima dovoljno para da se otkupi sva ta zemlja od Rio Tinta, u jednoj korporacijskom smislu da se kupi, da se ostavi kao botanička bašta, kao spomen toj lepoj zelenoj prirodi. To je moguće, ali nije moguće iz onog istog zašto ne može da se organizuje opozicija i zašto ne može, ovaj, zato što je u maloj bari sa puno krokodila i zato što su sujetni toliki, to već problem u rasejanju nije. Jer niti zavisim od Vučića, niti mi on daje platu. A volim svoju zemlju. Mm-hmm. Ako se to ne prepozna kao snaga... Da, to bi bila velika stvar. Ako se to ne prepozna kao snaga, ako se tome ne da šansa... Naravno, mi smo o tome razgovarali, dosta smo razgovarali. Ne mogu da setim da li je Tufejdžić o tome pričao. Jedna od ideja je pozitivna diskriminacija ulagača iz naših ljudi koji bi se vratili ili koji bi zasnuli biznis u Srbiji. Dakle, to bi naišlo odmah na one osude. Pa znate, ne možete nekoga, to je diskriminacija drugih investitora, to je to. Ali vidite, nije tačno, država može sve. Država može da opravda svaki zakon, svaku... Ma ne bi to tražilo od rasejanja. Veruj mi da ne bi to tražilo. Ne. Nama bi bio interes kao državi da naši ljudi, uspešni ljudi, dođu u Srbiju da rade ovde biznis. Jer, da se ne lažemo, važan je taj patriotski moment u svemu tome i u biznisu. Ja znam da novac nema naciju i tako dalje. To je tačno. Ali naši ljudi su specifični. To što ste malo pre rekli, to je, po meni je to 100% tačno. Jer ja ću vam potvrditi sada nešto. Mene su zvali ljudi iz Bostona, Nikola i ekipa, Ana. Dakle, ljudi su plaćali za Crnog, uplatili su jednu
finu, respektabilnu jednu sumu na njegov račun. Moje je bilo samo da prosledim račun i tačno je da on nije čovjek mogao da funkcioniše, da otvori PayPal nalog, da jednostavno bio je limitiran jer čovjeka su bukvalno kao lešinari kružili oko njegove kuće, tražili ga, jurili ga. On nije bio slobodan čovjek, on je bio na slobodi, nije bio u pritvoru, ali faktički bio u kućnom pritvoru. Dakle, nije mogao ni da funkcioniše, jer imao je pristojnu platu, on je imao platu oko 1000 evra, recimo kao taj bagerista u toj firmi. Koja firma, inače, Ljubiše Buhe Čumeta, nezvanično, ali ovaj, mislim, eto, i toliko o Srbiji. Dakle, ovdje u Srbiji... Putevi svuda vode, putevi tragom novca. Vrlo, vrlo čudni. Ili, da, jasno, ali to je bila neka državna firma, pazite. Ali inače ovdje vrlo sumnjivi ovaj likovi imaju veliki novac, nekada bivši policajci. Dakle, vrlo čudne kombinacije. I zato kažem, kada bismo pružili ruku prema sopstvenoj dijaspori i da njih zamolimo, naravno, ne sve. Ja nisam pristalica da se u Šabacu, u bogatu Maču, da se plaća preskupa investicija u smislu subvencionisanja po radnom mestu ove kompanije Yazaki. Ne treba nama Yazaki. Nama u Maču treba ozbiljan proizvođač hrane koji to što proizvede Maču može da preradi i kao skup proizvod proda Evropi i svetu. Dakle, te kablove, to mogu da rade bilo gde. Dakle, ne moraju da rade tu. Jer vidite, to je sad, oduzeo bih vam puno vremena u jednoj rečenici. Dakle, prođete kroz selo i vidite zapušteno dvorište. Ne samo njive, dvorište zapušteno. Kaže, pa tu rade i muž i žena rade u Yazakiju. Pazite, rade za 30-40 hiljada dinara. Dakle, njihov zajednički prihod je 600 evra, recimo. Za 600 evra, a u toj njihovoj, samo kućnoj toj okućnici, dakle, u tom dvorištu, jedan mali plastenik, a pazite, a čitav Mač vam je na geotermalnim vodama, dakle, mogu da proizvedu desetostruko više mesečno i da zarade. Ali jednostavno, neko to kao da ne želi, kao da neka nevidljiva ruka ih sve onako bučaju nazad i Srbija nikako da krene nekim krupnim koracima napred. Dakle, da nam treba pomoć, treba, ali od koga je bolje dobiti nego od naših ljudi koji su uspeli u inostranstvu. Završimo ovo naše druženje i zajednički da ispropagiramo to jedno, kako da kažem, novo tehnološko moguće komuniciranje, a to je putem tog space-a i ti ljudi koji organizuju, vrlo lepe stvari se čuju, dobri govornici, možemo tačno i da vidimo kako diše taj populus u svemu tome. Mm-hmm. S jedne strane, s druge strane, da apsolutno damo svu podršku, bar što se tiče ove kuće i što se tiče Diaspora Broadcast Network Tesla Vision, da u svakom slučaju možete da iznesete i da se to pusti u etar onoliko koliko može što se toga tiče, i nadam se da možemo da komuniciramo u tom nekom konstruktivnom formatu, jer napomenut ću ti samo jednu stvar, verovatno pre jedno deseta godina sam imao razgovor sa Zoranom Živkovićem, koji isto tako rekao, ne, vi ćete da dođete u normalno sređenu državu itd. Moje dve palme su davno izrasle i nemam potrebu da se vraćam, ali ne mogu da ignorišem i ne mogu da pustim da vidim nešto da se dešava u tom nekom domenu pada svih tih moralnih i etičkih vrednosti, i da ne kažem šta drugo, i da gledam rang naše zemlje gde se nalazim, a znam da taki nismo i ne treba da budemo samo zbog jednog propalog sistema. Mi ćemo se truditi, dakle, i Pokret Buđenje i Srđan Škoro i čitava ekipa koja se formira oko njega, dakle, trudit ćemo se da upravo to uradimo, da povučemo malo neke energije i da uspemo da Srbiju izvedemo na pravi put. Da li će to biti na ovim izborima ili na sljedećim, nije ni važno. Dakle, život ne traje ni godinu, ni dve, ni pet,
važno je da borba bude iskrena i da zaista jednom dođe do te promene sistema. Dakle, u stvari, ja ne bih rekao do promene, jer sistema odavno nemamo, nego do formiranja sistema. A sistem može samo da bude po ugledu na zapadne demokratije. Dakle, ja nisam čovjek koji će kaže po svaku cenu moramo da uđemo u Evropsku uniju, ali možemo da prihvatimo sve najbolje iz Evropske unije, pa da budemo i sami za sebe Evropska unija. Dakle, nemojte da se tu lažemo. Dakle, ako su uslovi neki nenormalni, ako su ponižavajući, ne moramo biti u sistemu Evropske unije, ali moramo funkcionisati kao te države koje prema svojim građanima, prema unutrašnjem, da kažemo, biću svojih građana funkcioniše kao jedan uređen, normalan demokratski sistem. Hvala ti puno na tvom odvojenom vremenu i svako dobro i puno uspeha u ovome što smo pričali. Hvala vama i držite se. Hvala vam puno. Postani carice, daj čadom tvojim vide tvoje lice, vozdigni srca i očesana se, daj njima čuti slatke tvoje glas.